stigla je, kao što znamo, preporuka Zavoda za javno zdravlje da se voda ne koristi za piće, da je došlo do nekih problema. Evo danas, kakva je situacija, da li imate neke nove informacije ili još uvek je na snazi preporuka Zavoda? Znači, se tiče toga, nema ništa novo. U subotu su uzeti uzorci vode. Danas će se ponovo uzorkovati i to ćemo nastaviti svaki dan i sutra i preko sutra. Nažalost, opet je potrebno tih nekih 4-5 dana da se urade analize vode. Tako da pre srede verovatno nećemo imati nikakve rezultate, do tada ostaje sve ove mere koje su do sada bile na snazi. Mi u ovom trenutku, kažem, ne znamo voda da li je dobra ili nije, ovo je preventivna mera, tako da jednostavno, eto, pozivamo ljude da poštuju ono što je Zavod za javno zdravlje napisano. Sa svoje strane, vaše službe, da li ste nešto preduzimali? Ono što smo mogli da uradimo, što je u našoj moći, to je pre svega isključenje izvorišta Gradište kao potencijalno izvorište koje kvari kvalitet vode. Kažem kao potencijalno, samo sumnjamo. Sumnjamo zato što je se eksploatiše ili se eksploatisalo ovaj kamen, odnosno materijal za izgradnju autoputa u blizini ovog izvorišta i mi smo ga naravno isključili iz mreže. Ispravili smo mrežu, ispravili filtre, znači sve ono što smo mogli da uradimo u okviru nekih naših mogućnosti smo uradili. Voda se naravno redovno hloriše, odnosno vrši se dezinfekcija. U svim ovim uzorcima o kojima govorim ima prisustvo hlora, tako da kažem, ono što vodovod može da preduzme, apsolutno je sve preduzeo. Ovo sada što sledi, to su pojačane mere i uzimanje uzoraka, kažem, bukvalno svakog dana i možemo samo da očekujemo, kažem, naravno se prve dobre rezultate kada je u pitanju analiza vode. Dakle, do srede, čekamo sredu kada ćemo zvanično imati potvrdu, odnosno konačan rezultat, da li je voda ispravna ili ne? Po propisima o kvalitetu vode, znači jednostavno mora tri uzorka uzastopno da budu dobra, bez tih negativnih rezultata, da bi se izdalo saopštenje da voda može da se koristi za piće. Rekli ste da se voda hloriše, da li je nešto pojačano hlorisanje, ali ono ipak u granicama dozvoljeno, je li tako? Ono što propisi dozvoljavaju, to je hlorisanje do 0,5 mg po litru, i naravno da se strogo toga držimo. Znači, mi sada jesmo na toj gornjoj granici kada je u pitanju dezinfekcija, ali znači do 0,5 mg po litru. Ja još jednom napominjem, to je isti hlor se nalazi u onim uzorcima za koje se ispostavilo da su možda bakteriološki neispravni, pa verovatno će ove ponovljene analize, nadam se, dati bolje rezultate. Inače, građani mogu da se snabdevaju iz cisterne, tako koje ste vi obezbedili. Mi imamo dve cisterne koje smo postavili, to naravno nije dovoljno za ovaj grad, verovatno ni 20 ne bi bilo dovoljno. Postojala je mogućnost da možda angažemo još neku cisternu iz komunalca, ali Zavod za javno zdravlje su smatrali da pošto su se tamo uglavnom koristila tehnička voda za pranje ulica, da možda nije upitno da to sada uradimo. Znači, za sada ćemo ostati na ove dve cisterne, jedna se nalazi kod pošte, druga na kružnom toku u Tilbury.